Želiš da igraš igricu u kojoj nema čitera? E pa tu je World of Tanks, igrica koja nam pruža neverovatne borbe, fantastičnu grafiku i preko 550 tankova koji su zaista postojali kroz istoriju. Igrica je potpuno besplatna i preko linka u opisu možete dobiti početni paket pomoću kojeg možete pobediti mnogo bolje protivnike. U paketu dobijate britanski premium tank Excelsior, 7 dana premium akaunta, 250.000 kredita i 3 dodata premium tanka za 10 borbi, a sve ovo važi za ljude koji se prvi put registruju. Ja najviše volim ovu igricu zbog svog takmičarskog duha, a vi ako želite da igrate sa mnom, preuzmite igricu preko linka i dođite na Discord da napravimo zajednički klan. Mnogi od vas me znaju po tome što trolam druge sa cheatom, odnosno sa wallhackom. Pre su mi ljudi prilazili i bukvalno mi dođe link i kaže: jesi li ti onaj što cheatuje u Counteru? Ali ko me dobro poznaje zna koliko se borim protiv čitera i ne volim da ljudi čituju Counteru u igrici u kojoj treba da budeš bolji po skillu. Ja sam doveo ovdje sada jednog čitera, jednog najopasnijeg našeg čitera. Gdje si, majstore? Evo me. Ja sam ti inače dodao voice changer, tako da ne moraš da brineš da će ljudi da te prepoznaju. I to sam ti dodao onako dublji da se vidi da si ti čiterčina. Evo, slobodno, pričaj nešto. Super. A, dobar dan. Ovako da te pitam, koliko dugo već čituješ? Neki 5-6 godina. 5-6 godina? Jesi li dobio kad ban? Dobio sam neki 3-4 vag bana, a najviše sam dobio Overwatch ban. Jel, si ti dobio ban zato što si ti glup ili je cheat bio loš? Pa jedno i drugo, najviše puta sam dobio Overwatch ban pošto sam ja bio glup i preterao sam dok sam čitao. A čekaj, jel ti misliš da te cheatove prave ljudi koji su u Valve-u, odnosno koji rade za igricu, ili su to potpuno neki drugi programeri? To su neki potpuno drugi programeri, to može da bude ja, možeš i ti da budeš to. Ja sigurno ne mogu da budem, nemoj mene da mešaš u to. Da te pitam nešto najiskrenije, zbog čega si ti počeo da čituješ u Counteru? Pa vidi, nismo s... ne... fuck! Ajde, smiri se, treba ga ljudi uhvatile. Nemaju svi isti skill kao što ti imaš. Neki ljudi ne znaju da igra. A ja sam bolji od tebe. A jesi bolji od mene. A nisi bolji od mene sa čipom. Pa logično da nisam, ali zamisli da ja uzem čite, bi ja bio bolji od tebe. Ne veram da bi bio bolji od mene. Znači ti si tamo baš izvežbao da čituješ. Imam neke čitove što ne smijem da ti pokažem, ne mogu da ni da ti pokažem forum. I... znači vi imate ceo forum gdje se dopisujete, pričate o tome, razvijate taktike i to. Imam forum sa preko 15.000 ljudi. Da. Ti imaš cooldown 21 sa, šta si radio? Pucu sam teammate-ove. Teammate-ove? Pa ti nisi sa cheatom ne možeš da pogodiš protivnike pa si teammate-ove našo da ubiješ. Vidim da si legendary eagle, brate. Ti si manji rank od mene, ti cheatuješ u matchmakingu ili šta? Naravno da... ne čitam matchmakingu, a ako neki lik u drugoj ekipi proba da čituje protiv mene, ja ću sigurno da palim i da ga razbijem. Što ti imaš, brate, moje ljude sa Discorda u prijateljima? Ne znam o čemu pričaš. Pa ja ih vidim ovamo sa strane, dobro, ja ću da razgovaram posle sa njima, nećeš ti imati problema. Inače, ljudi, prehlađen sam nogom, tako da nemojte da mi zamerite zato što pričam bukvalno kroz nos. Never lose. Never lose, pa ti izgubiš često. Da. Je li imaju bolji čitevi od tog ili je taj najbolji? Ima ih dosta boljih, neću da ih kažem ime ili kako se zovu. Neverloose je trenutno jedan od najboljih čita što može da postoji. To je jedan od najboljih čitova, a kakvi su to skinovi tu? Šta je to? To mi je inventory. To ti je inventory, ti imaš inventory u čitu. To je verovatno skin changer. Da. To nije skin changer, nego inventory changer. Inventory changer. A, to je drugačije, da, da. Pokaži mi samo kako izgleda to kad dodaš neki skin, ajde. Ajde, koji? Ajde, dodaj, brate, karambit. Karambit. Neki najskuplji mogući. Rubi, ajde. Va, rubi to, brate, što bi štedeo, brate. Opa, i dobio si rubi, ja? Opa, dobio sam rubi. Pa svaka čast, brate. Anti-aim, ej, vidio sam anti-aim gore, imaš 2-3 anti-aim. Anti-aim, Dua Lipa anti-aim. Sam ja to vidio. Nije Dua Lipa, nego Lua, Dump Lua. Ja rekao Dua Lipa.
sigurno si već bio game gde su cheateri i video si da gledaju na pod. To ti jedan... To... Pa de, nisam video da cheateri gledaju na pod. A enemy chat viewer imaš. Da, mogu da gledam šta se šalju u team chat. Da, deslon shot to ti je efekat. Kad pucaš imaš... Sada da ti pažem. Vidi, imaš tri mape, čekaj! Ti treniraš, ti vežbaš, gled, ti imaš HUD generator. Pa, znači vežbaš ipak ti kantera. Opa, vidi mašala, brate, i Vulkan imaš. Gle, pa ti u trećem licu, a što ne igraš GTA onda? A imaš mod da igraš GTA na neke servere, community server. Stvarno? Da. Imaš i na community servere servere gde su samo hakeri. Gde ako uđeš bez haka da biješ ban. Čekaj, ti hoćeš da mi kažeš da postoji server na kojem igraš samo... Sa cheatom, znači svi su tamo cheateri, ako uđeš bez cheata dobiješ ban. Da. Reci mi što se tiče Faceita, pošto ono, Faceit je realno mnogo teže hakovati na Faceitu i tamo postoje turniri za prave pare, jer cheatuju ljudi na Faceitu. Neću da govorim ime nijedno, a da, cheatuje se na Faceitu. I na ESI. A znači znaš dosta ljudi koji cheatuju. Samo ću ti reći da ima ih 3-4 u majori. 3-4 čoveka koji igraju Major cheatuju. Da. On ima sve skripte moguće. Aj pokaži mi skriptu malo pre što si teo da mi pokažeš Tesla ono. Dobro, ti si sad u trećem licu. Kako igraš? Jel igraš u prvom licu ili u trećem? Pa zavisi. Znači kad uradiš neki corner pit ili kad trebaš da sakriješ svoje telo, igraš u trećem licu. Aha, da bi video koliko inače, si ga sakrio. Da, inače sa, kad igraš da movement i hoćeš da se pomeraš takve stvari sa prvog lica. Obično ljudi kad dobiju ban kažu ajmo sam skin changer, ajmo sam cheat engine, a tetka Dobrila iz donje pripizdine mi igrala na kompu. A če, da ti pokažem stvarno šta su radili da bi dobili ovaj bugban. Šta su radili? O. O, šta? Bukvalo još da si malo brži bio bi kao simple dobar. Ja ne pucam ništa, ne diram ništa trenutno. I on sam ubija se oko tebe. Da. Imam drugi night mod malo svetli. Aha, vidi ti imaš tu modove. Imam Vertigo. Skybox od Vertiga. Dobro. Night mod mogu da upalim da ugasim. Ne, upali, dobar je. Fog. Ja bi volio da imam night mod u običnom kanteru. 2-2 ih ubije. Pa to na anti-aim, ako upotrebljaš your base i pitch down, ako staviš fake pitch down, odmah dobiješ instant bugban. Instant? Ako ti nije dobar, da, ako ti nije dobar cheat. Mogu bombu i ESP da stavim, mogu da vidim koliko damage će da mi da bomba, na koji site, koliko vremena ostao. Video sam kada gledaš čoveka, pokaži mi player, eto. Sad su oni zeleni, šta možeš sve da im uključiš, možeš im menjaš boju i to. Da, treba da stavim neki drugi. Aha, sad ti samo promeniš skriptu, bukvalno kao plugin. Ti ladno možeš da mu dodaješ šta želiš da on ima boju. Da, mogu da vidim jel defuzuje, mogu armor bar, koliko armor ima, mogu da vidim koliko para ima. Imam konfiguraciju jednu što ne možem da mi da banča, imam. No Overwatch se zove. Da, no Overwatch, znači ovaj cheat, znači imam samo champs. I ne mogu da vidim kroz ide, samo vidim ljude i u bright. Znači ti čekaj, ti vidiš ljude i ne možeš da ih vidiš kroz zidove. Pa taj cheat imam i ja. Šta se zbunio, što pišeš bok u pitnik? Ne razumijem, a šta ti pomaže? Znači, to ti je da budeš legit. Znači, da imaš malo aim assista i da vidiš dobro i ljude. Pošto na neke mape ne možeš nikako da vidiš player model. Šta još, možeš da je ono kao fejkuješ da hoćeš da kikuješ svog igrača iz teama? Mogu, a ne s ovim cheatom, ima neki drugi cheat za to. Pa ja ih vidim lošije, brate, ja bi ga preubio da je onako običan. Aj uzmi lepo pušku normalno, šta uzimaš scout, brate, ja ne znam zašto vi cheater imate potrebu da uzmijete scout. To je najbolja puška što postoji. Najbolja puška što postoji? Da. Pa zato nisi već jedan kod Leje. Sam ja uradio. Bre, promenilo se sve totalno, to je tvoja kao cijela konfiguracija kako ti inače kao cheatuješ. Da. Kao profil tvoj. Da, a neka, to mi je in game. Vidiš kako slidujem. Opa, vidi ga Michael Jackson, brate. Au, zato ti uzimaš scout, brate, vidi ti šta ti njima radiš u... Jer oni će sad tebe ceo server da reporta. Znači, to je taj server koji ti najviše igraš. Da. I šta je tu zanimljivo? Pa isto.
kao što je tebi zanimljivo da igraš kantera, generalno. Trebaš da znaš svaku teksturu što možeš da probiješ sa koje strane i odakle. Znači ti bukvalno tu naučiš i onda kada bez čita igraš znaš više od običnih igrača. Da. Ali ova dvojca se ne pomeraju, zašto ne juri ovaj ka njemu? Što ne sme da pika, ovaj ima advantage na sajtu. Što čitaš kad te ubijaju drugi čitari, bolji su od tebe, brat. A što ti igraš counter kad te ubiju neki ljudi? I oni su bolji od tebe kad izgubiš game. A pa malo pre, malo pre te odatle. Izađi ti sa tog servera, izađi. Da idem na ovaj, na onaj moj. Mnogo su bolji od tebe, brate. Vidi, lik ima krila! Da. Kako ima krila? Možeš ti da namisliš da imaš krila? Ne. Što? Što ima VIP. A koliko koštaju čitovi za Face It? Oko 130 evra mjesečno. 130 evra igraš Face It. Jel koriste to naši za turnire? To me zanima. Ne bi znao za naših, a znam za dosta nas u Evropi što koristimo to na Face It. Daj da dodamo, ne možemo mi na našem serveru da dodamo tako krila i te. Možeš, to ti je mod. I ti naravno kupuješ scout i ideš u akciju. Ma ne sme tebi niko ništa da uradi ovdje. Opa, bravo, bravo, još si ubio ove što hoće ovoga da kikuju. To je to, bravo majstore! Evo i tebe hoće da kikuju. Gle, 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 hoće ti kikuju, odde ti. Kikovali su te, bre, pa ne možeš da mi pokažeš čin, brate, oni te već kikuju. Ljudi, ne zaboravite da skinete World of Tanks, čiji je link u opisu videa.